U ovom trenutku se vrlo malo šta može reći o drami koja se odigrala na izletištu Dabilo blizu sela Kamenice iznad Niša. Ono što se zna je da je na putu Niš-Kamenički vis, na mesto zvano Dabilo iznad Kamenice, nađen auto i u njemu tri beživotna tela, muškarca, žene i deteta, navodno devojčice. Kako se nezvanično saznaje, sve je otkrio prolaznik, navodno drvoseča, koji je video auto parkiran pored puta. Bilo mu je sumnjivo što se niko ne pomera unutra, pa je obavestio policiju. Moram da napomenem da je uviđaj još u toku, tako da zvaničnih informacija još uvek nema. Ipak prema nepotvrđenim i nezvaničnim informacijama, reč je o mužu, ženi i detetu. Navodno je u autu, crvenoj zastavi 128 niške registracije, nađen i pištolj. Do zvaničnog saopštenja može samo da se nagađa šta se zaista desilo. Da li je reč o dvostrukom ubistvu i samoubistvu, potpuno je u ovom trenutku neizvesno. Svakako je reč o velikoj tragediji, ali o motivima za sada ne može se ništa govoriti. Na lice mesta izašli su istražni organi. Očekuje se i zvanično saopštenje niške policije. Sa Kamenickog visa za TV5 Miodrag Stanković.